Kako si ti, si dobro, šta radiš? Odlično, brate, evo me ovdje kod kuće. Kao i svi ovdje, svi što su kućama, brate, nema ništa. Čekamo dok ovaj virus prođe i to je to. Šta da ti kažem? Kakva je tu situacija generalno? Ja nisam pratio iskreno šta je... Ovdje su isto, brate, sve radne su zatvorene, samo za hranu možeš ići da kupuješ, ali nije sad da ne smijemo da izlazimo, tako da treba da bude razmak između osobe 2 metra, možeš ići u šetnu i sve, ali sve ono drugo je zatvoreno. Da. Tako, 80% smo kući, ponekad malo prošetamo i to je to. Dobro, super. Ne možeš ništa drugo, razumeš? Da. Pa i kod nas, mislim, ja vjerovatno pratiš kakva je situacija. Pratim. Žena mi i roditelji su iz Kragujevca, tako da pratim sve, gledamo situaciju i to je to. Recimo, u kojoj meri pratiš fudbal sad? Pa realno, brate, sad trenutno i ne pratim mnogo, zato što ništa se ne dešava. Znam da ono, da je velika frka, da niko ne igra i da se ne zna kako će dalje, ali trenutno mnogo i ne pratim, zato što nemam razloga, kako da kažem, ovo mnogo, trenutno i fudbal je nebitan toliko, tako da, šta, to mi prvi puta se u životu dešava da možda da ne gledam mjesec dana fudbal, tako da je nemoguće. Totalni kaos. Haos, ja ne mogu da verujem, tako da prije sam jedva čekao da možda gledam neku utakmicu Ligu šampiona ili neko prvenstvo ili posle naše utakmice da gledam možda Bundesligu ili bilo šta. A sad je jedino ostalo familija, brate, bebica, žena. To je pozitivno za ženu, ajde. Možemo malo da provodimo vrijeme za familijom i to je to. Jest. A reci mi, jesi aktivan generalno, treniraš, jel bi mogao se vratiš na teren kad bi te neko sad zvao? Pa, brate, mogu, brate. Ja sam se oporavio. Ja sam imao tu operaciju 21. oktobra, prvu, ali bila neke komplikacije pa sam morao u januaru još jednom da se operišem. Ali sad mi je dobro, treniram, trčim, radim, taman kad sam se trebao da se vratim na teren za ekipom, da već 80% radim, udari ovaj virus. Tako da, sad je, kako se kažem, na jedan način meni je dobro došlo, tako da mogu još malo da se oporavim, ali sad ne znamo ništa, hoćemo uopšte da igramo ovdje u Švicarskoj, nećemo. Kad će opet nova sezona da krene, ali realno ja sad radujem se kad se bude povratilo ili ako se produži prvenstvo, tako da mogu da igram, super, odlično. Super. Ja. Znaš kako, ja sam ovaj intervju koncipirao malo da pričamo o Radomiru Antiću, veliki gubitak za sport i prosto ovom prilikom da iskoristim ovu priliku da izvinim saučešće porodici Antić. Po meni, bez nekakve lažne skromnosti ili kako već, jedan od najboljih trenera koje Srbija ikad imala. Ne znam da li se slažeš sa mnom. Slažem se. Za mene, pogotovo veliki čovjek i, kako se kaže, mnogo dobar karakter i veliki trener, bio i dobar igrač i sve. I kad sam čuo vesti, meni je mnogo žao bilo. Stvarno, kad sam pročitao, nisam mogao da verujem. Zato što prošle godine, još kad smo bili na pripremama u Marbeji, za bazom, ja sam ga vidio slučajno, prošao pored kafića, pa kad ja, gospodine, kako ste, i seli smo, popričali smo zajedno, i popili smo zajedno piće i sve, ali nisam mogao da verujem juče kad sam ono čuo, tako da mi je srce, baš sam bio tužan, tako da, ali stvarno imam samo pozitivne stvari od tog čovjeka, zato što veliki, veliki gospodin za mene. A reci mi, što pamtiš kao prvi susret sa njim? Ne, dobro, na početku nisam znao šta me očekuje, ali kad sam onda čuo gdje i šta je, ko je, gdje je, koga je trenirao i to, ja sam imao odmah od početka mnogo veliki respekt. I to se vidi, taj čovjek ima kad priča s tobom, ti automatski imaš od tog čovjeka mnogo veliki respekt. I poslije kad smo počeli da treniramo na terenu, odmah se vidilo da je veliki trener i ja sam iskoristio svaku priliku da naučim od njega, tako da mi je pomogao. Ja sam bio mnogo mlad igrač, on mi uvijek govorio šta mogu da poboljšam. Naravno, volio je mnogo španski futbal, da si igrao lep futbal, brz futbal i da, od njega sam mnogo naučio i bio sam mnogo, pogotovo kad onda je došao taj problem, kad više nije bio trener od reprezentacije, tu mi je već bilo mnogo žao što je otišao, što ja mislim da smo mi s njime sigurno još mogli mnoge, mnoge velike lepe uspjehe imati. Da, I definitivno ja sam pričao, gosti su mi bili tvoji prijatelji iz reprezentacije, i Lane Jovanović i Krasić. Tako da su svi generalno rekli, mislim, ne lepe, nego sjajne stvari
za gospodina Antića i generalno taj neki stil futbala koji on gajio, a to je što kaže španski, onako lepo trči se, i reprezentacija tada, mogu slobodno kažem, igrala najlepši futbol u poslednjih 20 godina, sigurno. Pa da se kažemo, vratili smo publiku, narod je voleo da gleda opet reprezentaciju. Tako je. Je sve odlično, kao što ste rekli, Lane, Krasić, svi su bili u mnogo dobroj formi, igrali su najbolji fudbal tada i kad smo dolazili u reprezentaciju, svi smo dolazili za voljom da dođemo da igramo fudbal u reprezentaciji, što smo znali da imamo jaku i dobru ekipu i što smo znali da možemo nešto da uspemo i da se ne lažemo, nije nam grupa bila jednostavna da se kvalifikujemo na svetsko prvenstvo i tu smo mnogo dobro odigrali, tako da kažem da je bilo mnogo dobra atmosfera bila i to se zna i svi smo mi tada bili zadovoljni, bila je Srbija bila za nama zadovoljna, tako da nije ni to jednostavno naš narodu da damo ono što oni žele, ali naravno da smo bili prezadovoljni i da, mnogo mi je žao. Veruj mi da juče kad sam za ženom pričao i to da nisam mogao da verujem, zato što nisam ni znao da ima neke probleme ili da mu nešto fali. Ja sam samo čuo da je umro i da nisam mogao da verujem, stvarno sam bio u šoku. Da, i iskreno ja, mislim, moram priznam, prosto malo, kako je on otišao iz reprezentacije, generalno malo se, to je dosta se manje pričalo o njemu, generalno on je živio u Španiji, koliko znam, i kako mi, mislim, Srbi generalno kada nije neko u žiži javnosti, onda ga i nema, i ja sam bio izuzetno iznenađen kad sam pročitao, kao ne mogu da verujem prosto. A recimo, rekao si ti, evo kažem, Krasa i Lane, radili ste sa dosta trenera, ti si radio i u Nemačkoj, Italiji, Španiji i tako dalje, po čemu je on bio specifičan? Generalno je, rekao si da si imao dosta velik napredak kod njega, iako taj period igranja za reprezentaciju nije toliko velik. Mislim, nema ono kod klubu. On ima veliki autoritet. Čovjek ima veliki autoritet. Tako da, ako ti on kaže da trebaš da primiš loptu ovako, na taj način, ili da gledaš igru, da daš taj pas unapred, da se otvoriš, tako da ti njega možda malo više poslušaš, nego možda jednog trenera što ti možda lično ne ceniš toliko kao njega. Ja sam njega mnogo cenio i ja sam tada bio mlad i jedino taj autoritet je nešto neverovatno i to ili imaš ili nemaš, tako da on je veliki trener bio, isto dobar igrač. Nije on džabe bio Barcelona, Real, Atletico, imao te uspjehe i to, tako da ne može to svako imati taj uspjeh i zato ja mislim da je njegov najveći autoritet bio najglavniji i pogotovo kad čovjek odreči, kad ti kaže nešto, on stoji na toj odluci, nema ništa drugo. To znači, on će ti reći ono što misli i to sam ja mnogo cenio. Da. Da. Kažu za njega onako, to je onaj staro kola, šmeker, stari šmeker. Da, stara škola, da. Baš stara škola. Da. E sad, 2008. godine reprezentacija konačno živela kada je on došao, i dalje se, mislim, i dalje da spojimo tu neku celu priču, tu su bili Lane, Krasa, Žigić, Pantelić, Vidić, ti. Bilo vas je stvarno milina gledati tada. Pa da ti kažem nešto, za nas mladih je bila ogromna konkurencija, tako da, zato što ipak si ti imao, kao što sad rekao, Stanković, Pantelić, Žigić, Dragutinović, da ne zaboravimo Vidić, da ne zaboravimo i Koki, jel tako? Da. Razumiješ, bili smo mi tu imali ogromne igrače i mnogo dobre igrače, i tako da nije bilo ni jednostavno da se igra, ali znali smo da smo jaka ekipa, znali smo da je konkurencija dobra i tako da imali smo odličnog trenera, tako da, ja mislim da smo mnogo dobro uradili, pogotovo te kvalifikacije da smo otišli na to svjetsko prvenstvo. Posle, ja mislim da smo mogli malo dalje dogurati zato što smo imali tu jaku ekipu, ali tako kako je bilo, makar je bio jedan mnogo lepi trenutak to kad smo dobili Nemce, 1-0, to se isto slavilo, proslavili smo lepo, tako da da to nikad više neću da zaboravim i da, ima lepi trenutki. Da. A da se vratimo na te kvalifikacije, moje bilo sljedeće pitanje, a to si ti pomenuo malo pre, to je da ste vratili navijače na tribine. Da. I sjećamo se, ne znam, ja se sjećam, bio sam klinac pre 10 godina, to je bila Francuska 50.000 ljudi, Austrija 55.000 ljudi na,
Kako se, koja ti... Na utakmica 50.000 gledalaca isto bilo, tako da, pa znaš kako je mnogo lepo igrati tako. I jednostavnije tako igrati kad znaš da te podržava publika, da svi želi da imamo dobar rezultat, da imamo dobar uspjeh, tako da tad je nešto najlepše da igraš fudbal. Nema ništa čeg za igrača da igraš pred punom publikom. I pogotovo u to vremena smo znali da nas publika podržava. Tako da i kad smo gubili ponekad utakmicu, znali smo da ćemo se vratiti opet, da ćemo pobediti utakmicu, što sa jednom pročito da su i naši veliki igrači rekli da je mnogo teško igrati u Marakani. I to samo mogu da potvrdim za svaku ekipu što dođe da igra u Marakani, da igra protiv Srbije. Tako da mi smo znali da smo kod kuće jaki, da ćemo uzeti te bodove i sjajno smo odigrali, stvarno sjajno. E sad, to svjetsko prvenstvo, tvoj odlazak tamo, kakva su bila očekivanja? Dosta je tu emocija bilo, prvo jednih pa onda drugih. Mislim, to sve ide uz mentalitet našeg naroda, ali kakva su vaše očekivanja bila kad ste se plasirali? Pretpostavljam da su, mislim, mi smo svi mislili da ćete vi do četvrtfinala barem dogurati. Pa i mi smo mislili, da ti iskreno kažem, realno šta ima da te lažem. Tako da mi smo svi, kad smo vidjeli grupu i sve, isto rekli, to nam je velika šansa, zato što vidjeli smo prolaz posle šta bi nas čekalo i realno one ekipe što su igrali protiv nas ništa nisu bolji bili nego mi. Jer da sad, aj, Nemci su uvijek Nemci, oni su strašna i dobra ekipa, ali ako ti Nemačku možeš da pobediš i na kraju čekaš Australiju zadnju utakmicu, i ako si nija pre par dana dobio, tako da je očekivane bilo i kod nas ogromne, tako da ni uopšte nismo sumljavi ili očekivali da ispanemo iz grupe, ali eto. Ta zadnja utakmica smo se izmašali, ja mislim da smo mogli igrati još 100 minuta, ne bi dali taj gol. Ja, znači, to isto rekao Kras, isto mi je to rekao Kras. Brate, iskreno da ti kažem... smo igrali još 3 sata, nema šanse da... Nema šanse, pa mi smo prvo polovreme lagano mogli već 3-0 da vodimo. Da. Znam, imali smo šanse, brate, ja mislim da zatvorimo oči, ovi puta bi ih dali ili nešto. Ali to je to, problem je u tome, tad važi i tad je bilo to, realno oni su stali iza, dva puta šutli nago i šta, dali su dva gola. Nisam mogao da verujem, ja sam mislio da smo u pogrešnom filmu, da šta je ovo. Prvo polovrijeme smo sjajno odigrali protiv Australije, ja sećam, imali smo 5-6 šansi, ja sam rekao, ovo mi prolazimo 100%, mi igramo mnogo dobro. I eto, na kraju, šta, ne mogu da... A to je fudbal, to je sve fudbal. Pa ja... To još dan danas žalim da tu nismo prošli, što ja mislim da stvarno bi mogli nešto da uspemo što dugo nismo uspjeli. Da. Je sad malo je delovalo to, cijela ta euforija oko svjetskog prvenstva nakon poraza od Gane, koji su generalno svi očekivali da ćete dobiti, nekako i ta energija, tražio se svaka greška, ne znam, i tamo vas koji ste bili i medijski i tako dalje. Koliko je to na vas uticalo generalno kada tamo ste, da li ste bili izolovani, da li ste znali uopće šta se ovdje dešava, šta se priča i tako dalje? No, ajde da krenem prvo od prve utakmice pa da sve tri. Naravno da posle prve utakmice ja lično sam imao ogroman pritisak zato što meni se desilo nešto što u celoj karijeri mi se nije desilo, da sam... Da mi ta lopta pala na ruku i nisam znao šta mi se dešava, tako da nemam pojma. Dan danas to još patim od toga kad znam šta sam tada uradio i to. Ali ajde, onda sam dobio drugu šansu od trenera i da sam mogao da igram od početka protiv Nemačke i tu smo odigrali sjajno kao ekipa i stvarno pobjedili smo to 1-0 i posle ono Australija, to, dobro, to smo svi kiksli, ali... Da ti iskreno kažem, kao ja nisam mnogo čitao novine, tako da što znao sam da kad izgubiš utakmice da se sve greške traže. Ja sam znao posle prve utakmice da bolje da ne otvorim novine zato što znam šta ćemo očekivati, šta je se dešlo kad si ti taj što odlučite utakmicu u negativnom, kako se kaže, smislu. Ja nisam, meni je samo došao Antić i rekao, sine, slušaj, nemoj da se sikiraš, sad ćeš dva dana posle odigrat vrhunsku utakmicu protiv Nemačke, igrat ćeš od početka, ja sam odmah znao. Tu se vidi da je veliki gospodin, tako da je znao šta igraču treba da pokaže opet svoju grešku da može da napravi. Ne da me bacio skroz u kanal da ne igram više ni jednu utakmicu i tu sam mu isto zahvalan ceo život. I naravno, posle ispalo tako kako ispalo, pobjedili smo 1-0 i niko više nije ni pričao o te prve utakmice, ali ja mislim da mi igrači
i ne čitamo toliko mnogo novine, zato što znamo, znamo ako pobjediš si heroj, ako izgubiš si majmun, tako da to je svugdje, nije samo u fudbalu nego u svakom sportu i ja mislim da, da smo se mi stvarno samo koncentrisali na sljedeću utakmicu. Zato što ja mislim da smo poslije prve utakmice čitali svi novine, ne bi mi dobili Nemce, ja mislim, bilo bi malo teško zato što znam šta je to se pisalo. Poslije toga kad sam se vratio, pročitao sam ja, ne sikiraj se, ali u tom trenutku mi je bolje da sam isključio internet. Reci mi samo, to je generalno problem. Svi misle, odnosno kad je u pitanju reprezentacija, bez obzira koji igra u tom trenutku i tako dalje, uvek su nekako najviše očekivanja i uvek mi očekujemo te reprezentacije da se kvalifikuje, da osvoji svjetsko prvenstvo, da osvoji evropsko prvenstvo i tako dalje. Da li su očekivanja kada pričamo o reprezentaciji kod nas previsoka? Ne. Slušaj, mi smo jedna mnogo dobra reprezentacija što ima mnogo dobrih igrača. Znači, vidi se sad, evo ja sad, od kad sam ja počeo da igram, prošlo je sad 12-13 godina, i uvijek su bili igrači u top ligama, u top klubovima i svi dobro igraju. Realno, nije jednostavno osvojiti jedno svjetsko prvenstvo, pogotovo europsko svjetsko prvenstvo, zato što ima tu isto mnogo dobrih igrača kao Njemačka, Francuska, Brazil, da ne pričamo sve te ekipe. Tako da ja mislim da ipak očekivane su mnogo velike od našeg naroda, ali kad se čuje poslije gdje igramo i u kojim klubovima se igra, razumijem i narod, tako da narod kaže kako je moguće da ova igra Chelsea, Inter, Liverpool i to, ali poslije za reprezentaciju ne može da pruži to što pruži svaki vikend u svome klubu. Tako da teško je da se kaže koje su očekivane, ali ja mislim da ipak da se kaže sam moramo osvojiti svjetsko ili evropsko prvenstvo, ja mislim da su te očekivane još uvijek malo previsoke. Kada si došao, sjećaš momenta kada si došao u reprezentaciju, ko te najbolje prihvatio? Znam da je atmosfera bila sjajna, hemija sjajna. Evo sad sam malo, ja mislim, poboljšao srpski, očigledno ne razgovaram s tobom loše, tako? Ali kad sam došao, ja sam bio klinac, veruj mi, i došao sam iz neke Švicarske, što nisam ni bio svestan da sam došao u reprezentaciju, zato što tamo su bili iskusni igrači i još naše fore i sve to, tako da... Mangupi, da, tako, dobro si rekao, ali ne, slušaj, oni su odmah vidjeli da sam ja izgubljen slučaj tu bio zato što sam bio klinac, da se ne lažimo. I šta da radim, znaš kako, kad te krasi člane s njihovima fora, treba par puta da dođem da ja to malo pohvatam, da vidim o čemu se tu radi, ali dobro. Bio je Žigić, tu je mnogo dobar bio. Ja sam uvijek imao veliki respekt prema onim starima kao Vidić, Stanković, Pantelić, Žigić i tako. I naravno Lane i Krasić, ali oni su ono, znaš kako je bila zajbancija, sprdali su se. Tako da sam ja s njima, ono, tu sam bio, naravno da sa svakim sam ja bio dobar, da se ne lažemo. Ono, ja nisam mnogo na početku ni pričao zato što sam bio šutljiv, ali to se na kraju isto promijenilo, tako da sam ja kroz godine naučio kako to ide, kako to funkcioniše, tako da, da, mnogo zanimljivo je bilo. Da. Ima ona rečenica što je rekao Nikola Žiljić, kaže kad je Kuzmanović došao, to je šov bio. Pa dobro, što da radim, znaš kako. Klinac sam bio još ono luda glava malo, još sam bio puno energije i sad sam puno energije, ali jeste show, pa dobro, i s njima isto bilo show, tako da je odlično. Rekao, mislim, ne znam, vjerojatno si gledao, kao ovi mangupi odavde te napadaju, ovi te odavde napadaju, kao on dobar nalep da ga možeš. Da, pa tako je bilo, da, ovi odavde, ovi odavde, ja ništa ne znam i tako da, ali odlično, na kraju, kak se kaže, ja mislim da su me dobro prihvatili, ja sam s njima bio odličan i ja uvijek kažem, mnogo mi je bilo lepo vreme i najbolja odluka što sam ikad odlučio da kad sam imao mogućnost da igram za Švicarsku ili za Srbiju, tada morao sam za 18 godina da odlučim i ja mislim da mi je to najbolja odluka bila što sam ikad mogao da uradim, da odlučim da igram za Srbiju, zato što ja sam uvijek bio dečko što voli naš narod i što je stvarno volio da igra za Srbiju, za reprezentaciju i mnogo sam srećan. Ipak sam odigrao 50 utakmica, da se ne lažemo, to je lepo i... To je popriličan broj. Ne, lep je broj, tako da i na kraju sam ja i sad isto pre kraj karijere
imao sam par ovih povreda za tetivom, to me koštalo zato što sam ipak odigao par utakmica ovdje u inostranstvu i sve to, tako da mnogo sam srećan i meni je da još jednom tako odluči, još jednom bi tako odlučio, tako da mnogo mi je drago. E sad, posljednje pitanje iz ovog, pa ćemo preći na tvoju karijeru, je li bilo pozitivnog rata, ono Zvezda Partizan u slačionici reprezentacije? A pa dobro, znalo se. Ja sam tu malo zezo ponekad, zato što sam zvezdaš, Tizanovice, tako da zezo sam i Stojka, zato što je prešao, što je bio zvezdaš, pa prešao Partizan. Ali naravno, ali to je normalno, razumeš, to svugdje. To je ko kad igra Barcelona, Real, pa oni se nađu u reprezentaciji, pa se zezaju. Ali dobro, pa to je lepo, daj, da se ne zezamo, mora to malo da bude. Naravno. Ja pamtiš neku anegdotu za gospodina Radomira Antića vezano za neki savjet na utakmici ili nešto na pripremama ili nešto, to bi bilo jako zanimljivo. Jako zanimljivo šta je, on je više ono specifično govorio šta trebaš da radiš, meni uvijek govorio gledaj da ti prvi pas ide prema naprijed, gledaj da se okreniš pa da daš oma igra jednostavna prvih par minuta dok ne uđeš u utakmicu, kad uđeš u utakmicu oslobodi se, ali da uvijek prva moja ideja da ide prema naprijed, da tražim naprijed, da tražim prostor, tako da to mi je ostalo i meni je najviše ostalo kao što je dobar čovjek i što je stvarno ono što sam rekao, ima autoritet i to je to, tako da drago mi je da sam ga imao u životu, da sam onega mogao da naučim i tu sam mnogo srećan. E sad, u Bazelu si napravio svoje prve seniorske korake, je onda usledio prelazak u Fiorentinu i sad tada Serija A, pazi, Juventus, sećaš se, mislim, ja to ono, imali smo sličice i sve živo, pazi, Juventus, Del Piero, Trezeguet, Nedved, Inter, Stanković, Figo, Vjera, Adriano tada, ne znam, Milan, Ševčenko, Nesta, Inzaghi, i tu... Baldini. Ko? Baldini. Moravio sam ih stigo, Materazzi i tako dalje. Da, ma zašto? Ronaldinho, jesi zahvatio Ronaldinho i Beckhama, jesi? Jesam. Jesi. I dolazi Kuzmanović u seriju A, potpisuje za Fiorentinu. Kako ti sad to delovalo, ti švajcarske lige dolaziš u seriju? Realno, da ti iskreno kažem, nisam ni znao da sam došao. Zato što ja sam bio u Švicarskoj, imao sam neke 2-3 ponude. Dobro. Imao sam ponude isto iz Celtic Glasgow, Fiorentine. Na kraju se nešto Juventus pričalo zato što sam bio mlad. I na kraju ja sam odličan za Fiorentinu, potpišem u Milano, tamo u hotelu i... Starima ostavi i kaže sretno sine, tako je krenulo, nema problema, ja klinac brate, niti znam gdje sam, ništa sam potpisao, ja rekao ajde, oni mene vozu na pregled, ja pregled, op, ja došao na trening, dobro, tu bio Mutu, tu da. Bio Lutoni, brate, znaš koja ekipa, UEFA Luši, onaj Gamberini, pa onda Tainelli, joj, Liverani, Montolivo, sve te ekipe, ne ja došao, ja samo znao Mutu i UEFA Luši, niti sam znao one druge igrače, niti nikoga nisam znao. Ja došao, ni engleski znam, ni italijanski, samo nemački. Ja, neko priča nemački? Niko, ja rekao, onaj UEFA Luši malo priča, rekao, dobro sam došao, što ću sad. Zna neko srpski, kad Vlada Avramov je, znaš? Da. To, brate, on posle došao, nešto bio, ja mislim na pozajmici to, ali na početku ja sam došao, niko ništa rekao. Veruj mi li, majke mi moj, prvi mjesec dana nisam progovorio reč u slačionci. Da se ne našemo. Tuga, brete. Ja bio klija zvao starog. Stari, ja ne mogu, ja moram ošu vracu u Bazel. Šta je ovo? Ja ne mogu da se šalim s nikim. A treninzi, brete. Onaj Prandelli, ubio. I on meni kaže, brate, ubio. Ja nisam znao gdje sam. Ja ne ga pitam, šta je ovo? On kaže, slušaj, imaš dobru tehniku, imaš sve, ali bio sam mršao, imao sam 76 kila. Mnogo sam mršao, on kaže, trebamo snage. Ništa, ja ono, mjesec, dva, radim, i on mene baci proti Torina da debitujem. I tu pobjedimo 5-1, ja mislim, uđem za njih 30 minuta i odigram dobro. I on kaže, ništa, ajde, bit će još 2-3 utakmice, ali te spremam za novu sezonu. Da. Znate, ja sam svaki dan bio po sat vremena u teretani. Pre treninga i posle na trening i posle treninga ili teretarenje nešto. Da. Sam dolazio u kući da sam u 9 sati spavao. Stari je bio pored. Ja nisam znao gdje sam. Ja rekao, tata, ja ne znam je li to fudbal ili šta je ovo, ja ne mogu ovo. I stvarno sam se šest mjeseci borio i ništa i onda tu sam i debitovao za reprezentaciju.
kad smo igrali proti Finske, jel tako, 2-0. I sjećam se još ovako da mene zove trener, ovaj bivši trener iz Bazela, Gross, i kaže Zdravko, a mi trebamo sutradan da igramo proti Belgije, u Belgiju, kad smo izgubili 3-2. Tu sam dao dva gole, sjeća se još. Da, znam. A tu si izgubili 3-2, da. Da, dan prije toga me zove trener taj Gross i kaže, slušaj, aj ti se vrati za Bazel i to se ja zovem. Ok, aj pričaš mu sutra poslije utakmica, ali ja ću se vratiti za Bazel, nema šanse, ovdje neću da igram, brate, ovo konkurencija mnogo jaka. Ovi će mene opet da iznajmi Bazel, razumeš? Da. Ja tu zabiju dva gola, odem u Firencu, pobavio, on meni kaže, ma dećeš da ideš. Dećeš, tek si došao u junu, kad pripreme prođu, igraš od početka. Da. I brate, tako bi ja krenem da igram i odigram 96 utakmica za dve godine. To je ogromno. Prva godina odigram 50 utakmica i 10, to je 60 utakmica sam odigrao. To je nešto nevjerojatno, ja njenu nisam falio. Dobro, u kojem gol klubu da si igrao, treneri su imali povredu tebe generalno kao ne, na prvenstvu. Kad nisam bio povređen, ja sam igrao. Da. Samo što mene sad pre kraju karijere uhvatile me te tetive povrede, ali na početku ja sam sve igrao. I ništa, tu budem onda u Firenci, odigao mnogo dobro. Imao sam neke paru ponuda. Predsjednik onda počeo da prodaje igrače, nešto radi para i to. Ja sam imao dvije ponude, Sevilla i Stuttgart. Imao sam još jednu veliku ponudu, ali da sad ne govorim o tome, to je bilo tada, to se isto pričalo. Ne, Real sam ja imao ponudu. Imao sam tada, to mi posle prve godine kad sam odigrao 60 utakmica, imao sam jaku ponudu i to. Tada što ti si otišao tada? Mijatović je tamo bio kao sportski direktor. Što nisi prešao? A ja se kajem, ali meni predsjednik nije dao. Meni je produžio predsjednik, duplo mi dao ugovor posle. Duplirao na, rekao ili ostani na ovaj, ili neće da ideš, ili ćemo ti duplirati ugovor i to. Jo, što ću, vrati, ja klinac, vrati, ko znao, ne, tada su bile za mene to ogromne pare i nije bitno, nije sve u parama, ali osiguraš svoj život na neki način, razumeš? I ništa, ja ona, dvije i pol godine poslije Firenca dobijem ponudu iz Sevilije i Stuttgarta. I ja kažem, pusti me u Stuttgart zato što ja volim Bundesligu, blizu familije, dva sata. Pričam nemački, znam sve. Znam šta sam prošao, brate, tako odem opet u Španiju, ne s nikim pričaš šta da radim. I odem u Njemačku i tamo isto odigram dobro, tri i pol godine sam tamo, skoro 4 godine bio, odigram dobro i onda odem besplatno u Inter. Da. A reci mi, kada pričamo o toj prve 2 godine u Fiorentini, kad si video sve te ljude oko sebe, Pavela Nedveda, otkud znam, sve ono što smo nabrojali na početku, ko je na tebe ostavio najjači utisak? Joj, brate, to su toliko dobri igrači bili da je to mnogo teško da ti kažem. Del Piero je bio vrhunski igrač, znaš? Da. Pavel Nedved, brate, on je jedna mašina bila. To je neverovatno. To je gore dole išlo. Ja sam jednom igrao protiv njega tamo na levoj strani, brate, ili on desno. On je išao gore dole, to nisam mogao da vjerujem. Čovjek neće da stane, znaš? Pa poslije, brate, Inter je bio vrhunska ekipa. Tu je i Deki bio, tu su bio Zanetti, Milito, ne onaj... Onaj je vezni daš koji je otišao. Figo je bio. Da, ja, sad čekaj, je li to bilo? Ja sam bio 2007. sam bio tamo. Sad ne znam je li Figo bio, ali znam da je bio Ibra. Ibra je bio tamo. Da. Walter Cambiasso. Onaj Maicon, onaj desni. Da, razumiješ. Tako da, nema pojma, ne znam sad je li bio Figo tada tamo, ali i ona u Milanu, brate, Ronaldinho, Beckham, Pato, Maldini. Senor, Pirlo. Catuzzo, brate. A daj, ne, brate, znaš ti, majke mi moja, najlepši mi je ostalo isto utisak, oproštani utakmice, znaš od koga sam doživio u Firenci? Od Maldinija. Stvarno. Majke mi, brate, za ne 20 minuta samo smo još aplaudirali i tu mu je završila karijera se, brate. Tako da, ne, ogromni su igrači bili, da se ne lažemo, brate, Roma, Totti, brate. Da. Se ne lažemo, brate, igrao proti Totija i to sve, i to kad je bio jak, brate. De Rossi, ne, ogromni igrači su bili. Ja uvijek kažem, igrao sam Njemačku, igrao sam Italiju, igrao sam Španiju, za mene italijanska je najjača liga. Najteža, da se ne lažemo, najteža da se igra. A reci mi, šta sam htio da te pitam, posle kada si se vratio, dosta, kad sam rekao juče ovim drugarima koji igraju menadžer i tako dalje,
Ovaj, i jedan je u Americi, pozdrav za Pecu, i svakako on kao pita ga baš taj Inter kad, kada si došao. Ovaj, kako je to bilo, ko je najviše uticao na tvoj prelazak u Inter, jel si bio srećan što se vrati u seriju A u tom, tom trenutku? Pa slušaj, da ti odgovorim na to pitanje, ja sam dobio od Intera u januaru ponudu i oni su mu oma dali ugovor, tako da ja nisam ni puno ni razmišljao, zato što znam šta je Inter. Brate, to je 10 najboljih klubova na svetu i kad imaš mogućnost da odigraš u takvom klubu, nema tu da se razmišlja. Da, da. I onda kad sam došao, ja nisam ni pričao ni za trenera, za nikim, ja nisam znao na koju poziciju oni mene planiraju. Nego kad sam došao, kad sam vidio ko igra na moju poziciju, e, onda sam počeo da razmišljam, ok, možda sam se morao malo da se informišem. A brate, bio je Stanković, Kambljaso, Zaneti u veznom redu. Da. I oni su pre godinu ili dve osvojili onu tripletu, brate, Ligu šampiona. Da. Tad. Pritom su dovodili onda neke te na, na to vezno, mi sećam se onog Mariga, onaj, kao neki da. Talenti, potencijali i tako dalje. Da, dovedili su dosta i ja sam doživio, verujem, ja sam bio skoro 3 godine tamo, 2,5 godine, to su doveli po neka igrača i posle 6 mjeseci rekli opet može da ideš, razumiješ? Nije bilo jednostavno, ali je bila ogromna konkurencija, dobra i svi su me primili super, bilo je dobro. Naravno, kapiten je isto odmah prišao Zaneti, Deki, znamo se radi reprezentacije što je prišao, tako da pričali smo zajedno. Posle došao Mateo Kovačić mali, isto sam isto pričao, razumiješ? Handanović. Tako da, s našima narodima, a oni tamo, s onim drugima sam sve dobar bio. Znaš se, kome sam isto bio dobar, onaj Guarin, onaj iz Kolumbije. Guarin, da. Da, brate, koji to, brate, isto bik, brate, nevjerojatan, brate. Majke mi moje, brate, i on je bio na veznom redu, tako da, da. Bio onaj Gary Medel na veznom redu. A nas je bilo u jednom trenutku za 3 pozicije 8 igrača. I sad ti, ako dobiješ majicu, igraš, ako ne dobiješ na klupi se. Nema priče, brate. Da. On je znao, ja ponekad došao u slačioncu i trener onaj Stramaccioni dođe, dane ti majicu. Ja prvi put kad mi je dao majicu, kaže, šta ovo je meni daje majicu, brate, nije mi bilo jasno, razumeš? Ja kao mu kaže, šta je ovo? On kaže, ne, igraš od početka. Ma, a, okej, okay, rekao, nema kako. Okay. Ja rekao, okej, igrat ću sutra, ja ne igram, brate, ništa. To i, brate, igraš, toka je bila konkurencija, ako igraš loše, nemate sljedeće 2-3. Da. Sam imao dobri trenera isto u Interu. Ok, Stramaccioni mi je dobro, poslije imao onoga Mazzari. Mazzari, da, da. I brate, imao sam Mancini. Da, to je na kraju, da. O, brate, to znači isto dobro iskustvo. Tako da, ne, ono što mogu da ti kažem, nisam mnogo razmišljao, nego sam samo rekao idem u Inter. Da. A reci mi sad, evo, kad pričaš o profesionalnom futbolu, da li si se družio sa nekim, na primjer, iz Intera ko nije neko naš, na primjer, ne znam, Stanković i tako dalje, Kovačić, misli neko s ovih prostora? Pa jesam, pa rekao sam ti, Guarin sam se družio, no. Posle sam se družio isto za... Generalno kažu da sportisti, mislim, verovatno i ti posle, kad napuniš neke godine, nemaš ti tu ni vremena da sad tu ideš po... Ne da, ja da ti kažem nešto, ja sam imao i porodicu i familiju i sve to, tako da... Mi smo se družili u slačionci to, ali van futbala, prilično futbaleri idu kući, idu svojim porodicama, vidimo se svaki dan, razumeš, svaki dan, mi smo imali u Interu i ručak zajedno, pa smo ručali još zajedno, pa svako svojim kućama, neko je živio u Milanu, neko je živio u Komo, ja sam živio u Komo pored jezera, da nismo se toliko ni družili. Prate, mi smo svaki dan igrali četvrtak, nedla, tako da smo se svaki dan viđali previše. Da, bilo je tu za jebancije dosta. Reci mi, kada bi igrao si od to, ajde kažemo, top 5 liga u Evropi, na svetu, igrao si u 3. Koja ti onako, kad bih uporedio, gde ti je bilo najlepše fudbalski, a gde ti je bilo najlepše životno, onako da se osjećao baš lepo? Oh, brate, pitao si mene što je bio u lepim gradovima, veruj mi. Bio sam Milano, bio sam Malaga, Marbella, bio sam Stuttgart, dobro, Udineze, mali grad. Tako da, bio sam Firenca. Ej, vrate, Italija. Italija je mnogo lepo za život. Da se ne lažemo. Firenca, Toskana je nešto predivno. Da. A to mi je ostalo usjećan. Nego samo je šteta, tad sam bio još mnogo mlad, pa nisam toliko mogao da uživam kao što bi sad za 33 godine uživao, razumeš, u takvom istom gradu. Zato što tad mi je bilo samo fudbal i nisam ništa drugo gledao. Ali moram da ti kažem da je Marbella mnogo lep grad.
E, ali iskreno, još kad je bila priča kada si prešao, mislim, to su generalno svi pričali, kada si prešao da igraš u Španiju, kažu da ljudi uglavnom kada ode u Španiju, ostanu u Španiju, znaš. Pa čudo da... Ja sam to razmišljao, znaš. Pa, zato da i pitam. A sad za svojom ženom smo isto bili razmišljali da se preselimo u Španiju. Međutim, sad sam dobio sina malog, ova koronavirus, tako da neću ništa da rizikujem, ostaću još do juna ovdje, brate, čekat ćemo šta će da bude. Ja možda odigam još godinu dana futbala, godinu dve, vidit ću još što vam trebam da odlučim, ali ako je noga ovako kako sad jest, mogu još. Tako da, Španija mnogo lijepo. Dobro, vrijeme, more, šta ima lepše? Porodica. Taman sad porodica, šetaš decu, piješ espresso, uživaš u lepom vremenu. Hamon, znaš onaj lijepi hamon, brate, što jedeš, uživaš. A reci mi, jel bi se vratio da posljednju sezonu odigraš Crvenoj zvezdi? Pa ja bi. Sad, to je sve svoja tema, razumeš. Trebaš uvijek, to je šta igraš hoće ili šta klub želi, to su uvijek dva velika sveta, razumiješ? Zato što... Ovo će Stanković gledati, sigurno. Tako da ako mu bude trebalo... Ovo će Stanković gledati, tako da ako mu bude trebalo... Pozdrav za Dekija, drago mi je da je dobro krenuo. Vidio sam da je sad to mu je prva, kako se kaže, onaj ulazak, step u trenersku karijeru. Vidio sam da mu se sviđa, da je dobro krenuo za Zvezdom, tako da mi je drago. Ako bude vidio... Prvo sam da mu treba neki vezni igrač, ne znam da si zainteresovan. A ne, ništa, ja, on zna mene, on zna, ja znam njega, tako da ja sam uvijek rekao, to je uvijek, razumeš, ne mogu ja tu sad govoriti, ja bih želio to u fudbalu, nema šta da se želi, jer kako, uvijek trebaš da vidiš od kluba filozofiju, zato što znamo da nisam više najmlađi, dan danas se fudbal, do danas, ne znamo će se promijeniti poslije ove krize i to što je bilo, ali više se forsirala samo mladi igrači da se što prije proda za ogromne pare i to. Sad se treba vidjeti, će još uvijek toliko para da bude posle ove krize ili ne, ali naravno, viću, imam još par mjeseci da vidim šta ću da odlučim i deću, ali ja, noga mi je sad trenutno super, sad kad krenem za ekipom, tako da odigram ovdje još ovu, zato što sam prošle godine sam odigrao drugu sezonu sve utakmice skoro. Tu smo osvojili kup, titulu, išlo mi dobro, igrao sam odlično. Međutim, ova povreda tetiva mi se nešto vratila, ali sad mi je dobro. Doktor je to uradio odlično i vidimo. Sam uvijek rekao, volim Zvezdu, volim naš narod, dolazim dosta puta sad i u Kragujevac i u Beograd, tako da pre nisam ni znao za Kragujevac, tako da sad sam nešto novo, brate, upoznao tamo, lep grad, veruj mi, odsevio sam se, dobri ljudi, tako da... Baš mi je drago da sam dolazio, ali kad dolazim u Srbiju, u Beogradu sam, tako da lepo je. Stari mi još uvijek u Republiku Srpskoj, tamo u Modriči, tako da se priča. Da, tako da dolazim ja, puno sam ja isto vrijeme provedim ta kod nas dole. Reci mi, posljednja neki serija pitanja i neću više te zadržam. Sa kojim si trenerom najbolje sarađivao od svih tih imena i zašto? Pa dobro, kao što sam rekao, volio sam Antića, to znači njega sam mnogo cenio. Poslije, to je u reprezentaciji, tako, u klubovima koga sam voleo, njemu sam zahvalan, isto je Gross što je iz Bazela, što me povuko, zato što on nije bio poznat da voli mlade igrače, nešto mene bio zavoleo, hvala mu za to, lansirao mi je karijeru, brate moj, da mu budem zahvalan ceo život. I ne, ali poslije, brate, oduševio sam se od onih Prandelija, Prandelija je bio igrao taktiku mnogo je znao fudbala, Mancini isto. On mi isto dobro je bio. I da, ali u Njemačkoj kom je bio jedan najstrogih trenera, to je bio Labadija. On isto nije bio normalan, brate. To, brate, slušaj, on ti dao odmor, slušaj ovo. Ovo je nemoguće, brate. On ti dao odmor mjesec dana. Ali nije to mjesec dana odmor. Svaki dan trebaš i sat treba da trčiš, brate, 30 dana. Ja ga jednom pitao, pa koji je to odmor? Ako ne budeš uradio, dolazi ujutru da trčiš, brate, 10 dana sam uzeo sebe odmor. Ujutru 7 sam išao na trčane plus 2 treninga. Rekao, ovo je nemoguće, brate. Izludio sam, znaš? Tako da... Odmaraj ti. Brate, aj ti reci nekom Srbinu da kad je odmor, brate, možeš ići svaki dan. Ko, sat treba trčane i svoja sat treba teretana. Rekao, šta je ovo, brate, 2 sata, brate, to nije odmor. To mogu da dođem i na trening. Ne treniramo toliko, jevo.
To ni u sezoni ne treniramo toliko kao ja. Ja nikad nisam toliko, brate, rekao, jesi ti normalan? Ne, ali on isto bio mnogo strog trener, ali dobro, u Italiji sam mnogo treniralo, ali lepe iskustvo. Ne mogu sad da ti kažem, od svakoga sam nekako nešto uzeo, razumeš? Da. Nije sad da ti mogu reći, ovaj trener je najbolji bio, to ne mogu. Svaki je imao svoju filozofiju, ja sam imao mnogo trenera, zato što sam u Stuttgartu sam promijenio dosta, u Interu, i taj posle bio isto jedan Udine Tikanio, kako se zvao, isto opičen glava, lud, ne bih rekao da je trener, ali dobar posao je radio, razumeš? Tako da, oduševio sam se, ne, od svakoga sam uzeo nešto, tako da, tako kao što sam od svakog igrača što sam igrao, hoću da ti kažem ko mi je bio najluđi igrač što sam igrao zajedno. Hoću. Aj, šta misliš? Daj mi klub. Nema veze, brate, igrao sam Fiorentina, Inter, Stuttgart i Udinese, Malaga. Šta misliš o te klubova, koji je bio najluđi igrač što si i čuo i što sam igrao? Pa to odmah mora da ti... Desetka, brate. A brate, tako kad mi kažeš, ne znam, ja otko znam. Mutu, brate. Mutu? Pa daj bre, nega, brate, Rumune, je ono moguće. Daj, ako sluša, pozdrav, ljubi, brat tvoj. On nije normalan, brate. Ali, brate, vrhunski igrač je, znaš? Da. Top, brate, on je odlučivo samo. On je najluđi igrač što sam bio, tako da... Ne, tako da od svakog igrača sam nešto uzeo. Ja mislim da sam nego u glavu malo uzeo, brate, to... Ne, ono, ne. Šali se. Reci mi sad, evo, kada ne igraš fudbal, imaš neki hobi, se baviš nečim sad, u pauzi od povrede ili kako? Evo, pozdravi ženu s ovo, vidiš šta se bavim. Gde si? Pozdrav, čao. Brate, nema, brate, kući. Beba spava, sina nosim svaki dan. Imam French Bulldogera. Dobro. Tako da s njime šetam. Brate, veruj mi da sad mjesec dana sam stvarno iskoristio samo porodicu. Da. Nisam ništa... Dobro, sad lažem, sad sam naručio basket. Košar, basket sam naručio kući u dvorištu, bilijar. Sad ću to da igram malo s društvom. Rekli su, brate, dvoje smiju da budu zajedno, tako da je opušteno. Izolacija, brate, moram nekako, ne možeš vibrati. Naravno. Od kuće da budemo, rekli su da budemo kući, tako da predržam za 10% kući. Sad ću da igram, volim basket da igram. Ne, gledaj. Da se ne lažimo, nisam pratio mnogo, ali od kad sam oženio se za moju supruku, tako, Bogdanu, cijela porodica basket, brate. I znaš, kad se rodio sin, oma su mi rekli, on će biti košarkaš. Ja rekao, pusti to, bre, jeste vi doma. Ne. I tako, daj Bože da je levak, brate, tako da se nije još više traži, nemojte mi to basket. Ne, ali košarku ću da igram, bilijar volim da igram, ali inače hobi... Brate, uživam u porodici, tako da opuštam. Vidi, ja sam igrao košarku 17 godina, doduše drugi i treće lige po Srbiji, tako da podržavam da sin bude košarkač. I ti podržavam. Ja mislim da ti to zadnji intervju bio sa mnom, majke moje, znaš? Da se ne laže moje, znaš? A brate, u Srbiju volu košarku, brate. Samo da je on zvezdaš. Ono drugo, niti ćemo nikad govoriti na Partizana, tako da ne sikiraj se. Reci mi ovo za kraj par pitanja. A? Utakmica koju najviše pamtiš? Ej, slušaj, derbi što smo pobedili Inter protiv Milana. Dobro. To pa, a najveću utakmicu što, ne, ima dve. Prva je Dortmund-Stuttgart. 4-4. Dobro. Brate, gubili smo 2-0, ja, posle 20 minuta ja sam mislio, oni će nas na... Znaš šta mislim? Da. Odvaliti, brate. Mi se vratimo 3-2, 3-3, 4-3 za nija i u 92. minuti 4-4. To ne mogu nikad za... I pobjeda u Minhenu za Stuttgartom 2-1. Tu, brate, bio Robben, Ribery. Brate, znaš koja ekipa su igrali protiv nas. Nisam znao, lopta na levu stranu, raketa ide. Lopta na drugu stranu, druga raketa krene, brate. Ja gledam... A mi svi dizelaši, brate, ne može, nemaš da kreći, ti nije, brate, ali možda ti kaže, ali dobili smo nekako 2-1 i to mi isto ostalo usjećano, ali ima lepih utakmica. Da. I, znaš koja isto? Koja? Ono što sam rekao, Nemačka, što smo igrali svjetsko prvenstvo, a i kod kuće kad smo Rumuniju dobili, i ona bilo to slavlje veliko, da smo otišli na svjetsko prvenstvo, koje smo Rumune dobili 5-0, to je bilo stvarno nevjerojatno. To se isto sjećam, to mi isto drago. Da.
Reci mi, evo, posljednje pitanje, neću više da ostavljam te duži. Da, brate, ja sam u izolaciji, tako da opuštam. Možemo do sutra, ga zvaći ti sutra opet. Deki Stanković je preuzeo Crvenu zvezdu, a da li ti vidiš sebe kao trenera u nekoj budućnosti? Joj, to mi to pitanje sam sebi svaki dan pitam se, tako da ne mogu da ti kažem. Ali imaš iskustva, mnogo te si prošao. Pa sam eksplozivan, razumiješ mnogo. A. Znači, a kao trener trebaš biti malo i smiren i ne bi se trebao svađati za nekim, razumiješ, ali ja mislim možda za par godina, sad u ovom trenutku da kažem sad bi uzeo trener, još ne. Zato što promovao školu, zato što traje par godina, ajde. Kad budem završio, znači možda da razmislim. Ne, ali trenutno nisam o tome razmislio. Trenutno sam razmišljao neke druge stvari, tako da vidit ću, ali možda bi bilo interesantno da budeš trener, ali gledam ovi sad, kao gledam sad Dekija i ovi novi što svi ulaze, kako je njima. Ja mislim, ako bi pitali Dekija, da nije to ko jednostavno kao što svako misli, zato što trebaš ipak je drugačije kad si fudbaler, yes, i kad si trener, zato što treba skroz drugačije da gledaš. Nemeš ti gleda kao igrač, ja gledam, možda ja, Dek je bio vezni, ja sam bio vezni, mi gledamo drugačije fudbal kad si na terenu, ali kad si ona van terena i gledaš ceo tim, kako ti možeš da i stopere, i vezni, i napad, hoćeš svoju igru da igraš, tako da nije to toliko jednostavno kao što narod misli, ali ok. Gledat ću, pratit ću, čuo sam da i Vidić počeo da radi školu trenera, tako da bit će zanimljivo, hoće i on da postane trener, ako ne, ja vidim da je on, da on može da bude isto dobar trener, zato što ima neki stav i kao Deki, tako da, da vidit ćemo kako će se oni nija dvojica probiti, ako ne, možda će mi to dati isto motivaciju da i ja to jednog dana radim. Da. Ali znaš šta, ništa te neko šta da probaš, mislim, nikad ne možeš da znaš dok ne probaš. Pa da, ali ja bi krenuo, ako bi krenuo malo za manjom kategorijom, naravno, mladima, razumeš, kao možda u 18, u 19, da vidim kako to funkcioniše. I ako ona, naravno, brate, moram da vidim da ću prvo da živim posle karijere, tako da tamo da, ja sam, ne, zato što sad sam trenuo još u Bazelu, ja sam se rodio ovdje i sve, ali ne planiram da ostanem u Bazelu, tako da, joj ne, to oma kancel, inače ovi će misli šta govorim, razumije, šalim se, ne, ali vidit ću šta je da ću za porodicu da živim, ali tamo gdje budem, tamo ću možda i da uradim na kraju trener, imam vremena. Ma vidi, u krajnjem slučaju treba da biraš najbolje za svoju porodicu, ako je to, a imaš mogućnosti u svakom slučaju, da li je to Španija, Italija ili Italija. Šta bi volio, šta ja volim da radim? Šta kažeš? Ja bih da budem ovako kao neka funkcija u klubu, aha, da to ću da uradim kad, kao kad ono, znaš, pregovaraš kao sportski direktor ili tako nešto, to bi ja više volio da nekako, to bi mi bilo. I na utakmici si kao sportski direktor, kao gospodin, dođeš, pregovaraš, u klubu da radiš, imaš svoje vrijeme, odeš sa ekipom, na, to je meni interesantno. Da. A brate, da se ubijam za živcama, to je kad mi igrač nega kako treba, znam kako je trener imao muke sa mnom, brate, zamisli sad ja imam, dođe mi jedan kao ja, brate, pa ona muči se s njime, joj, to svađe, brate, samo, to je već programirano. Tačno zamišljaš sebe, kaos. Oj, pa znaš, ti, ja samo sebe zamišljam kad znam šta su treneri sa mnom doživljavali, sad ja da isto takvog imam, ali imat ćeš uvijek jednog. Naravno, imat ćeš trojicu, ne jednog. A ne, ali trebaš ih imat, zato da, što ekipa kroz to, ne možeš da budeš sve one igrači sa laganica, sve slušaj. Trebaš imat problematični igrače, to je normalno. Ja to uvijek podržavam, najviše, znači, ali nije jednostavno. Ništa, Zdravko, hvala ti puno.